Ja! Ušla neka. To je naš novi klijent. Pustite joj muziku. Koju muziku? Koju? Evo ovu. Pa ja mislim da ovaj naš šef ne može ništa da uradi, nema ništa da... Morat ćete vi da je sredite. Koga? Ovu kalaštoru. Kako da se... Radnja mora da radi, čovječe. Idite tamo i uzmite joj pare. Ja? A ko drugi? Otkud znam šta hoće? Šta god da hoće, primite posle i uzmite akontaciju. Ona gleda u nas. Te falso gleda. Vidi kako se divi sam sebi. Kažete, ako je ne uzmete bar 1000 marona, niste muško. Koliko? Marijana, zašto sam ja ovdje? Malo ne pozljeno ništa. A od čega mi je pozelo? Propale vam pare u banci. 1000 maraka. Pogledajte samo tašku. Moja liči na mešanu za kajmak. Da se nakralo, napunilo para preko noći. Nas pas nema zašto da vidi.